Dobar dan, dobrodošli u naš live. Sa nam u studiju je Vesela Hristi. Kristina Veselinović, Vesela Hristi, je li tako nastao? Da, tako je, od imena i prezimena. Da li ti je bilo teško da smisliš? Ne. To je totalno spontano došlo. Mnogo pre nego što sam uopšte počela da se bavim javnim poslom. To je prvi naziv profila i tako je ostao. Kaži mi, nadimak Vesela, je li ti to i ovako u privatnom životu ili samo otkad imaš Instagram? Ne, otkad imam Instagram, to je ono. Mnogo se više smeješ. Vesela, ne, uvek se smejem, ali Vesela sam dobila u suštini kada sam počela Instagramom da se bavim i YouTubeom. Ali su mi nadimci od uvek Tina, Hris, Hristi, tako da ovo je to. Samo sekund. A kaži nam, Hris... Da li možemo samo napraviti jedan selfie? Ja sam... Može. No, izvinjavam se što vas prekida. Baš smo lepe, mogu da. Ajde, stavim i neki filter na svaki slučaj. Šalim se, top smo. Kaži nam, Hris, ti si stjordesa? Bila stjordesa, bila da. Prestala sam da letim pre 2 godine. Pa si počela da letiš Instagramom. Da. Pa što, počela sam onda da letim Instagramom. Da, da, ali je zanimljivo da me ljudi još uvek povezuju sa tom profesijom, jer je valjda to prvo što su saznali o meni i nekako im je to najprirodnije, valjda, i onda kao, ok, sve to što pričaš, ali da je pričaj nam o letenju. To je nešto što ih zanima i što ih još uvijek fascinira. Znači, nismo pogledale sad sve tvoje videe, moramo, ne možemo, budemo skromne. I sad znamo da si to sve lepo objasnila, ali za one koji nisu odgledali sve, imate na YouTube-u, naravno, Vesela Hristi, možete da pogledate, ali ajde ti nama i uživo da ispričaš šta je sve potrebno za proces prijavljivanja. Za proces prijavljivanja je prvo potrebno da kompanija uopšte objavi konkurs i to je ono što ljude buni. A gde da nađem, a kako da saznam? Najbolje na zvaničnom sajtu aviokompanije za koju želite da radite. Jel to jednom godišnje? Ne, više puta godišnje, pogotovo veće aviokompanije, one znaju i nekoliko puta godišnje da recimo na našim prostorima organizuju te castinge. Koliko si imala godina kada si se prijavila? Jel si iz prvog puta dobila? Da, iz prvog puta sam dobila. Kada sam se prijavila imala sam nepune 24, sa 24 sam počela da letim. I koliko si letala? 2 godine. Aha, znači sad imaš 26. Ne, 28, pre 2 godine sam se vratila. Znači već 2 godine kao miruješ, ja? Da, 2 godine. E pa zato i kažem, vrlo je zanimljivo da me ljudi još uvijek povezuju sa tim, a ne radim, eto, već 2 godine taj posao. Ali, na primjer, da li može bilo ko da se prijavi? Ili ima nešto što moraš da ispunjavaš ili možeš samo da želiš? Pa, u principu da ispunjavaš te osnovne kriterijume, kao što su broj godina, visina, znanje engleskog jezika, ali u suštini mislim da je karizma... Da ti je svaki zub zdrav? E pa dobro, da. Da si generalno dobro i kondici, zato što je stvarno fizički naporan posao i onda je zanimljivo da ljudi u suštini nisu svesni koliko im snagi i kondicije za to treba, tako da, eto, ukoliko ste dobrog zdravstvenog stanja, definitivno ne postoje prepreke. Pa dobro, eto, ljudi, znači svi koji su zainteresovani da se prijave da budu stjordesa, ok, sačekat ćemo prođe COVID da bi mogli u stvari da putujemo uopšte, ali otvoren je poziv za svakog koji je u stvari voljan i ispunjava neke osnovne kriterije. Koji je voljan da stoji i da leti. Da stoji na nogama. I da radi noću. To je ono što... I da radi 24 sata. Da radi mnogo, da. A reci nam, koji su benefiti? Benefiti, definitivno. Svi kažu plata jeste plata, da se ne lažemo, plata jeste benefit. Ali je veliki benefit to što se obiđe veliki deo sveta, zaista. To je ono što mislim da retko ko može sebi da priušti, a ima tu savršenu priliku. To te i privuklo da se bavi. Da. To me je prvenstveno privuklo. Mislim, otići na kineski zid, pa otići u Brazil, pa otići u Cape Town, mislim, stvarno, ono, na sve strane sveta da stigneš. A kaži nam, Hris, bije glas pilote da su najviše švaleri, je li to tačno? Pa ja nisam imala nikakve iskustva sa njima, odmah moram da kažem. I generalno za tu profesiju važi svašta nešto, ali kao i u svakoj profesiji ne možemo baš da generalizujemo. Ne, ne, naravno, naravno, nego to je više onako uopšteno pitanje bilo da li je prijavilo dosta tvojih koleginica udato za pilot? Ne. Iako bi volele. Nije, nažalost, nisu udate. Su stvarno dobri frajeri piloti? Pa, tajđe po koji, ali uglavnom to već i gospoda u godinu. Dobro, dobro, ali... Oni već imaju svoje žene. Bitno je da znamo da ima dobrih frajera, znači može se naći koji i ne moraju nužno da budu stjordese žene. Znači, devojke, možemo se veseliti. Imate priliku, ako ste spremne, da vam muž nikad nije kod kuće. A kaži nam, da li putnici se više obraćaju stjordesama ili stjortima?
stjuardesama. Stjuardesama, vole to, jel? Pa generalno više na letu ima stjuardesa nego stjuarda, ali da, nekako imaju utisak. Pa da, ali ako ima stjuard i stjuardesa, preće da odaberu stjuardesu, jel? Da. Pa dobro, lepše ste. Žena uliva poverenje. Jeste, žene definitivno ulivaju poverenje i valjda se čine ljubaznijima, pa onda ljudi imaju nekako tu slobodu da im se obrate. A da vidimo, na primjer, ti govoriš engleski jezik, govoriš još neki? Ne, samo engleski jezik. Još nisi naučila španski. Kineski. A španski, ono, televisa prezenta, tu u principu ja mislim da svi plivamo. Kaj TV prezenta. Life's up. A kaži nam, kako si odlučila da prestaneš da se baviš tim poslom i kako si se preusmerila na Instagram? Pa ja sam počela sve to još dok sam letela. I nekako sam već imala za cilj da se vratim kući jer mi je nedostajala porodica, prijatelji, čitavo ovo okruženje. Ja sam živjela u Kataru. Tebi u stvari odlično išlo u prilog to što se baviš tim poslom, da imaš neke dobre fotke da stavljaš, jel? Da. I mogu vam reći, sad mi to nedostaje. Imam koleginicu. Kao što sada dostavljam. Sada stavljam sa kauča ili... Da, da, da. Još je sad sve zatvoreno. Pa dobro, u stvari tako si krenula, snimaš video... klipove za YouTube. Da, da. Nedostaju ti fotke, jel? Pa da. Ok, pa pozvat ćemo te ovde češće, našminkat ćemo te i onda ti fotke. I onda možemo zajedno, da. Pa da, možemo da vodimo zajedno, a nadamo se kad se završi... Može malo da nam prokomentariše neke fotke sa Instagrama. Pa dobro, ove neke govore same za sebe. Ove, a ovo je... E, kažem... To je skoro nastala, da. Ove, to je onaj moment kada prosto... Ne znaš kako bi se slikala više i onda kao hajde da isprobamo i onda čini mi se da su zanimljive, da su neobične i baš ta priča šta žena mora jer smo nekako u martu mesecu svi usmereni na taj dan žena, na prava žena. Koliko li si ti recepata samo isprobala za vreme korone? A nisam. Žena ne mora. Što se žena mora? Na kraju smo ustanovili da žena zapravo ništa ne mora, da ima slobodnu volju da radi ono što ona želi i zbog čega se osjeća dosta. Ovo treba da se zapiše. Tako je, nema šta. Zato i stoji na Instagramu, da se sačuva i da se čita. Da se zna. Tako je. Naša današnja tema je između ostalog nedelja. Jer danas je dan kada niko ne treba da radi, kada treba da uživamo, da imamo raščupanu kosu, da nemamo tonu šminke na faci. Ali smo danas baš sređe. Ali smo mi udarili kontru malo nedelji. I sada da vidimo koji su neki tvoji rituali nedeljom. Nedeljom volim onako da odmaram, ali bukvalno što ti kažeš da mi bude čupava kosa, da sam ja u nekoj kućnoj varijanti, da čitam, da gledam tutoriale na YouTube-u i iako kažem, ok, ove nedelje ću snimati, kada pomislim da treba da se šminka, kažem, ok, sledeće. Lakše mi je danas, od ponedeljka ću. Od ponedeljka, da. Kako odrediš temu o kojoj ćeš da govoriš? Pa nemam neki plan i mislim da je to u stvari najveći problem, što nemam plan, nego bukvalno šta mi padne na pamet, to snimim i ukoliko se pojavi neko interesantno pitanje ili da vidim da mi u inbox, u DM stiže dosta pitanja na određenu temu, onda kao po ovaj posljednji video što sam snimila. Stavljaš ankete, ne znam, o čemu biste voljeli da vam pričam? Pa stavljam i to, ali definitivno toliko pitanja dobijam da ima tu dosta materijala, zaista. Sad opet gledam i tu da ne pređem neku granu, da to bude nešto gde mogu da pričam i da iznesem svoje mišljenje, opet uvek sa rezervom da to neko prihvaća. Sviđa mi se mnogo ovo, sve što radimo, radimo zbog sebe. Tako je. I sad, šta ti nedeljom radiš za sebe? Ja moram se vratiti na nedelju jer danas je naš dan, ljudi. Za sebe čitam. Volim da čitam knjigu i mislim da tad mogu onako da se opustim. Imam te svoje rituale održavanja kože, kose. To je onaj dan kad staviš ulje na glavu. Tako je, pa neću ni da baciš đubre da te neko ne vidi. Ali kao mora da se stavi. Znaš, meni mama rekla kad sam bila mala, ako ideš da baciš đubre, čak i tad stavi karmin jer se nikad ne zna kada ćeš upoznati čoveka svog života. Ja, jeste. To je tačno. Stvarno, obično ali nedeljom. A bez čega ne izlaziš iz kuće? Bez čega? Pa ne znam, nešto da uradiš na sebi, eto. Ona je frizuru odabrala. Jo, ja mogu svakako mi zdanje da izlaziš. Pa da, ja nemam taj problem. Apsolutno nemam problem i mislim da stvarno ljudi koji su me sretali i bez šminke i bez frizure. Bitno je da mi je udobno i da se ja osjećam dobro. Ali ako bih recimo, eto, da izgledam pristojno, maskara. Maskara, jel? Da. Ista priča. Slažem se. Šta bi ponela pusto ostrvo? Maskara. Maskara zbog sebe. Ne zbog nekog drugog, zbog sebe. Strava.
super, vidiš, ja nemam taj problem. Ja ne prijatelj. Ja ne moram ništa da ponesem. Ja ne moram ništa da ponesem. Ali kao, razumem te žene, znaš, stvarno razumem. Meni je, na primjer, najvažnije da vežem kosu. I to mi je najčešće. Samo da mi ne pada na lice, da. Da, da, to mi je kao. Onda sam spremna za akciju, spremna za... Znaš kako, u srednjoj školi je recimo drugarica crtala kao karikature svakog od nas, posle tipa mesec dana, i nacrtala mene sa repom. Ja kažem, ok, za ovih 30 dana koliko me poznaje, očigledno jedno 25 puta vidjela sa repom. Dobro, sada još više. Mislim, kad si radila kao stjordesa, zaviđa puđa i nema šta. A koji je tvoj video tebi omiljen? Pa sve se oni kao moja deca. Moj prvenac, ja? Pa, ali imaš... Znaš kako prvenac? Zanimljivo je da prvi video koji sam snimila nije hteo da se uploaduje nikako iz nekog razloga. Pa sam ja snimila drugi deo, pa ako odete na početak mog kanala dobit ćete drugi deo, pa prvi deo uploadovan. I taj drugi deo nekako kako je padao mrak, ja sam snimala na svetlu sa prozora i onda se tačno vidi u videu kako već gotovo nestajem. Samo se glas čuje, ali se ovo, ja više ne vidim. Znaš što mene interesuje? Naprimjer, na ulici kad te sretnu ljudi koji te prate na Instagramu, koji prate tvoj vlog, da li ti se obrate kao da te znaju ceo život, kao što smo te mi kad smo te vidjeli, znači Hristi je ušao u studiju i mi smo bili, jo, pa desi, pa čao! A to što prosto imaš osjećaj kao da je znaš, jer gledaš svaki dan i kao da smo drugarice. Da. Pa generalno ljudi imaju taj osjećaj i kada me sretnu, a i generalno kada mi se obrate u DM-u, kada mi pišu mail, znaju mailom, kada nisu sigurni da ću vidjeti DM, da li mi je puno kao aha, idemo sad na mail. Sigurica, poslovno je. Tako da zaista imaju taj odnos. Gde nekad ostanem onako zbunjena, to je pitanje koje treba da postaviš mami, sestri, drugarici, tetki, nekom bliskom, a ti si odlučila da postaviš to pitanje meni i mogu da kažem da mi to imponuje. Inače, Hristi je jedna od prvih koja je napravila videoklipove sa drugima, kao intervjue, i to je ono što je u stvari mene privuklo da pogledam tvoje videoklipove. Eto, kao sa strane novinara, voditelja, to mi je bilo interesantno. Pa šta je tebe u stvari privuklo tu? Šta te zanima od drugih da čuješ? Njihova iskustva ili... Da, njihov životni put pre svega. Zato što mislim da svi imamo neko iskustvo koje smo prošli, da smo svi prošli kroz koje kakve greške i da smo svi naučili nešto što možemo drugima da prenesemo. Mislim da je to u stvari ono što svako od nas ima u sebi i što treba da kaže i da prenese drugima kako bi i drugi mogli nešto iz toga da nauči. Iako se najbolje uči iz svog iskustva, nije loše. Naravno, ali je veoma lepo da naučiš iz tuđeg iskustva da ne bi baš prolazio kroz sve životne situacije. Tako je, tako je. Ali je mnogo lepo što, mislim, pratioci tvoji imaju potrebu s tobom da pričaju kao da si im neko blizak i da što ti se poveravaju na taj način. Mislim, to bi baš interesantna informacija. Nismo u toj korelaciji sa ljudima koji nas prate i onda prosto mi je baš interesantno da čujem da su te prisvojili. Koliko ti je vremena trebalo da dobiješ njihovo poverenje? Pa vrlo brzo. Mislim da možda način na koji se izražavam, na koji iznosim svoje stavove, to što ne uvijam nego što ono drum, mislim da to ljudi zaista cene i da to prepoznaju kao veliki kvalitet. Reci nam za kraj, da li imaš nekih novih poslovnih poduhvata ili nešto što želiš da pobediš sa našim hajpovcima? O da, zaista imam svašta nešto na umu i danima već razmišljam o načinima snimanja vlogova, da to bude i zanimljivo i korisno i poučno i zato sam sada na nekoj pauzi, da se sve to u suštini posloži u glavi pre svega. Želim da nastavim sa snimanjem svoje emisije sa Hristina Ti koji se nalazi na drugom mom kanalu. Imam snimljenih 6 epizoda i baš to što si rekla, da to su ti ljudi koji treba da se čuju, koji imaju šta da kažu. I takođe imam i oni svoj brand Vesela Hristi Shop, imam svoje majice, tako da eto, i to ćemo nastaviti da razvijemo. Ali si razmišljala da napraviš, na primjer, emisiju baš sa tim koji ti šalju mailove sa nekim pitanjima, šta, kako, životnim. Naprimjer, da sa tim pitanjima napraviš emisiju i odgovaraš ta neka najčešća pitanja ili da uključiš baš te ljude ako žele u video da se uključe? Pa ja bih volela zaista da to budu ljudi koji bi želeli da se uključe. Veliki broj ljudi ima strah od javnog nastupa
ima, mislim, znate već kako to ide, ljudi imaju strah od kamere i mislim da im je lakše da napišu, zato mnogo njih piše čak i sa lažnih profila, jer ne žele da znaju ko je taj koji ima problema, svi smo ljudi i svi imamo neke probleme, ali ćemo smisliti neko rešenje. Evo sad možemo da pogledamo video Vesele Hristi, kako izbeći... Ovo je prvi. Jel da? To je prva emisija da, koja je snimana. Upravo smo nju i spomenuli malo, pa zato smo izabrali pa da vidimo kako izbjeći konflikte.